Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u redovno izdanje emisije TV Medikusa. Mi ovog puta pozdravljamo vas sa Vojno-medicinske akademije, prijatelja emisije TV Medikus. Vaš i moj gost je profesorka doktorka Sonja Radaković, da kažem, specijalista higijene i načelnik sektora za preventivnu medicinu. Dobroveče i hvala što ste se odazvali da gostujete u emisiji TV Medikus. Dobroveče. Večeras smo se dogovorili da pričamo o ishrani i da pričamo o dijetama. Letnji period je, svi želimo da skinemo onaj suvišni deo, možda kasno se odlučimo ili kasno razmišljamo kako smo se hranili cele godine. Prvo da kažemo šta je to što bi moglo da se kaže i podrazumeva pod pojmom zdrava ishrana. Pravilna ishrana, mi kažemo. Pravilna ishrana, dakle, podrazumeva uravnoteženu ishranu prema potrebama svakoga pojedinca, prema stepenu njegove fizičke aktivnosti, prema uzrastu, naravno, polu i njegovom zdravstvenom stanju. Naravno da svaki individua, svaki pojedinac ima pravo da se hrani pravilno, ali naravno to neće biti jednako za onoga ko je potpuno zdrav, mlad, ili za onoga ko je zdrav, ali u starijem životnom dobu, ili zdrav, ali pod povećanim fizičkim ili mentalnim naporom. I naravno, postoji tu i široka kategorija bolesnih ljudi. Šta od bolesti koje jesu povezane sa ishranom, gde dijetoterapija ima jednu i terapijsku i suportativnu ulogu, a tako i određenih drugih bolesti gde, naravno, dijetoterapeuti programom ishrane daju nutritivnu podršku lečenju osnovne bolesti. Ako pričamo o zdravoj populaciji, kada dođu pacijenti, odnosno zdravi ljudi kod vas, šta je to što vas najčešće pitaju? Uglavnom dolaze zdrave osobe koje su izložene velikim fizičkim naporima. Mi to u vojsci, dakle, imamo u posebnim jedinicama, međunarodno diverzantima, roniocima, pilotima, padobrancima i pripadnicima vojske koji se aktivno bave sportom i učestvuju u raznim vojnim sportskim takmičenjima. Dakle, to je ono gde mi najčešće vršimo intervencije u toj zdravoj populaciji. A naravno iz civilstva pacijenti koji dolaze u naše savjetovalište za ishranu koje funkcioniše već dugi niz godina, 15 godina u Institutu za higijenu u odseku za dijetoterapiju pri odeljenju za fiziologiju napora i dijetetiku. Dakle, tu se uglavnom pojavljuju osobe sa raznim poremećajima unosa hrane, gojazni, pothranjeni i dakle, uopšte osobe koje žele savjet. Ne znam da li ćete se složiti sa mnom, ali mi imamo poprilično, da kažemo, u našoj populaciji jedan broj gojaznih ljudi. To onako uzima maha. Da li to zaista znači da se oni nepravilno hrane ili su tu u pitanju i neki hormonski disbalans i neki problemi zdravstveni koji se nadovezuju na to? Povećanje telesne mase, povećanje masnog tkiva, koje pre svega definiše gojaznost, jeste zaista uzelo maha i u našoj zemlji mi imamo značajno povećanje u istraživanju sprovedenom 2015. godinu u odnosu na ranije istraživanje. Naročito brine što se procenat osoba sa prekomernom telesnom masom ili predgojaznih jako povećao čak i u najmlađim uzrasnim kategorijama. Procenat gojaznih se nije tako mnogo povećao, ali procenat predgojaznih iz koje se regrutuju gojazni u budućnosti, jeste. Šta je uzrok tome? Pa energetski bilans je naravno rezultat razlike između unetih energetskih materija, odnosno kalorija, i onoga što je potrošeno. Tako da, osim u prekomernom unosu hrane, naročito one koje je bogata kalorijama, razlog treba tražiti i u nedovoljnoj fizičkoj aktivnosti.
pored nedovoljne fizičke aktivnosti, pošto mi možemo i sigurno moramo priznati da smo poprilično neaktivni kada je reč o fizičkoj aktivnosti, koliko se vodi računa šta konzumiramo od ishrane? Mnogo je onih koji zaista uživaju u toj nekoj gurmanskoj hrani, u nekim nepravilnostima, a da nisu ni svesni tih grešaka. Pa ja mislim da su sada svi svesni ukoliko žele da budu. Pošto je ishrana jedna tema koja je vrlo interesantna za sve medije, tako da sada zaista postoje vrlo dobri sajtovi, a takođe i specijalizovani časopisi koji su prilagođeni i široj populaciji, gde se može naći piramida pravilne ishrane i tako dalje. Prema tome, osobe koje zaista tvrde da nisu dovoljno informisane, ja nekako ne mogu da verujem da je to tačno. Jednako kao što se pokazalo iz našeg iskustva da je u 90 ili preko 90% slučajeva uzrok upravo nekontrolisani unos hrane koja je bogata energijom i izbjegavanje svake fizičke aktivnosti. Sve ovo što nama pacijenti često navode kao razlog, a to su nekakvi hormonski disbalansi, ne znam nije nešto tako, nasleđe i tako dalje, je svega u 5% delimično odgovorno, ali čak i kod takvih osoba mi imamo pre svega tu neravnotežu između unosa i potrošnje, što znači sa manjim unosom ni taj problem ne bi bio izražen. Doktorka, šta je to što recimo ne bi nikako smeli da konzumiramo? Šta je to čega bi morali da se odreknemo ili na šta posebno da povedemo računa kada govorimo o toj pravilnoj ishrani, kako ste rekli? U sadašnjem konceptu pravilne ishrane tako nešto ne postoji. Dakle, svaka hrana je odgovarajuća i svaka hrana je pogodna za ljudsku upotrebu ukoliko je zdravstveno bezbedna. To znači da ne postoji namirnica koje se zdravi ljudi moraju apsolutno odreći. Dakle, sve je u ravnoteži onoga što se unese i onoga što se potroši. Da li to znači, kao što mnogi misle i kažu, pa ja uzimam ono što moj organizam traži? Da li je to nama u stvari i potrebno, iako bi neko rekao pa to ne bi trebalo, ali recimo organizam traži ono što mu nedostaje? Apetit i želja za određenim namirnicama se formira, dakle od najranijeg detinjstva. A ne postoji namirnica koja je u tom smislu neophodna organizmu, da je on baš kao takvu želi. Vi kada pogledate, takve izjave uglavnom dolaze od ljudi koji imenuju, na primjer, gazirana slatka pića kao organizam im traži, slatkiše organizam im traži, masnu hranu organizam im traži. A zapravo, celo rješenje leži u tome da su oni formirali u ranom detinjstvu naviku i ukus prema određenoj hrani. Znate, u neko staro doba, zaista, kada čovjek nije imao toliko mogućnosti za preradom namirnica, dodavanjem različitih ukusa, tekstura, mazivosti, palatabilnosti itd. Ti ukusi su bili vrlo jednostavni i onda se moglo govoriti o tome da, na primjer, osoba kojoj nedostaje gvožđe ima neku potrebu za namirnicama životinskog porekla, za mesom ili tako dalje. Ali danas, kada vi imate želju za određenim ukusom, o tome se ne može uopšte govoriti. Dakle, ne treba se oslanjati na to šta organizam pod znacima navoda traži, jer to je najverovatnije ono šta nam se formiralo u detinjstvu kao poželjna hrana, hrana za utehu, hrana koja nam neke druge komponente naše ravnoteže uspostavlja, a ne nutritivni bilans. Kada ste pomenuli deficit gvožđa, koliko je sada bitno i lako napraviti taj dobar balans? Znamo, tim pacijentima se preporučuje unos, ne znam, mesa, tih mesnih prerađevina i ostalo. A sa druge strane, ako imamo osobe kod kojih su povišeni ti
taj lipidni status, trigliceridi, holesterol, kako sada tu balansirati i napraviti nekakvu ravnotežu? Dobro, treba razlikovati anemiju od latentnog deficita gvožđa. Latentni deficit gvožđa je, nažalost... Jer imamo puno takvih pacijenata, takvih osoba. Latentni deficit gvožđa je veoma rasprostranjen, pogotovo među ženskom populacijom u reproduktivnom dobu. Zašto? Zbog toga što gustina gvožđa, odnosno nutrimenta gvožđa u namirnicama, je manje više konstantna i otprilike iznosi negde oko 6 mg na 1000 kalorija. E sad, jedan muškarac koji dnevno unese 2 ili 2500 kalorija, bez problema unese čak i 15-20 mg gvožđa, njemu je potrebno samo 10. Ženi u reproduktivnom periodu je potrebno 18 mg gvožđa do 20. Što znači da bi ona morala da unese daleko preko 2500 kalorije u nekoj mešovitoj ishrani da bi unela potrebnu količinu gvožđa. Naravno da ta energetska vrednost prevazilazi njene potrebe i ukoliko se ona zaista tako hrani, ne samo da će, što se tiče lipidnog statusa masnoće, nego prosto postaće gojazna ili jednostavno unosiće 500 ili 700 kalorija više svakoga dana da bi zadovoljila te svoje potrebe za gvožđem. Tako da je uvek tu onda problem i ženama se često preporučuje da unose nekakve preparate gvožđa kojima će da bez remećenja kako energetske vrednosti dnevnog obroka, tako i ovoga što vi kažete, znači masnoća i svega toga da podmiri svoje potrebe. Kada ste pomenuli taj energetski status, puno je zaista onih ljudi koji se žale i kažu imaju nedostatak energije ili, kako kažu, pad energije ili osjećaju se umorni, urade sve laboratorijske pretrage, ti nalazi su dobri, ali međutim oni i dalje imaju te neke propratne tegobe. Šta je zapravo uzrok tog energetskog pada? Da li u pitanju upravo ishrana, kako se tu ponašati i šta biste recimo takvim osobama posavjetovali? Posebno, evo, ulazimo u taj neki letnji period, vrućine su, kada je i očekivati te neke oscilacije i reakcije organizma na temperaturne razlike. Ukoliko zaista nema deficita u vitaminima, u mineralima, uključujući gvožđe i sve ostalo, dakle, kada osoba zdrava, jedini način da se to prevaziđe, koji uvek uspeva, jeste povećanje fizičke aktivnosti. Samo to. Ništa ne može da zameni fizičku aktivnost. Osobe, uglavnom, koje vežbaju i koje su fizički aktivne, nikad se ne žele na umor, niti na, u stvari to nije umor, nego premor, ili ono što mladi kažu smorenost. Dakle, nekakav nedostatak energije. Dakle, osobe koje su fizički aktivne nikad se na to ne žele. Ni u proleće, ni u jesen, ni u letu, ni u zimu. Znači, nikad. A osobe koje nisu fizički aktivne, ne postoji nikakav savjet vezan za ishranu koji će im podići raspoloženje i eliminisati taj umor i nedostatak energije. To bez fizičke aktivnosti nikad neće uspeti i zbog toga je jedino rešenje, ja nemam dovoljno širok rečnik da naglasim koliko je to bitna stvar. Sada opet pitanje, koliko obroka i koliko često? Nema nekog pravila. Dakle, u našem savjetovalištu se individualno programiraju ti režimi ishrane već prema navikama i prema aktivnostima. Dakle, ukoliko neko radi po smenama, naravno da neće moći da ima sve obroke u propisano vreme, u propisanoj količini itd. S druge strane, opet ako neko često putuje, menja vremenske zone, nema taj ritam spavanja, opet se ne može tražiti od nekoga da poštuje to. Prema tome mi se trudimo, dakle, individualno. Ono što bi bilo u nekakvom idealnom slučaju jeste 4 do 5 obroka. Ne 7 i također ne 2. I koliko je važno kada je posljednji obrok?
zbog varenja, nekome smeta, mnogi kažu da posle 18 časa uveče ne treba konzumirati, ne znam, voće, ne znam, neku jaku i hranu, da li je to tako ili opet to su neki natpisi gde su ljudi pročitali, da li na internetu, da li u novinama, čuli jedni od drugih, ima li to veze? Sve zavisi od toga kada osoba ide na spavanje i šta radi posle tog poslednjeg obroka. Znate, ako vi imate osobu koja ide na spavanje u 2 sata noću, naravno da je obrok koji uzme do 18 sati, a da je bude poslednji, neće biti dovoljan. I potrošit će se, pašće šećer, ona će morati nešto da uzme pre nego što ode na spavanje. A sa druge strane, ako se ide na spavanje u neko normalno vreme, što sada je sve ređe, znači između 22 i 23 sata, onda je nekakav obrok oko 18 sati. Opet, ako se ne vežba fizički posle toga, ako se ne ide u teretanu, ako se ne tre bicikli, ako se ne trči uveče, što mi preporučujemo, pogotovo u cilju održavanja lipidnog statusa, pogotovo je, dakle, taj večernji termin za vežbanje je vrlo koristan baš za osobe koje hoće time da regulišu šećer i da regulišu masnoću u krvi, onda već moramo dati nešto u ishrani šta će da obezbedi dovoljno energije i svih drugih materija neophodnih i za tu fizičku aktivnost. Tako da sve je vrlo individualno. Ono što treba izbjegavati jeste da se neposredno pre odlaska na spavanje jede, kad kažem neposredno, mislim unutar pola sata ili 45 minuta. Naravno, neka hrana i pomaže čovjeku da brže zaspi. Znači, šolja mleka koja je bogata triptofanom, koji umiruje nervni sistem, omogućava osobama koje imaju probleme sa zaspivanjem da lakše zaspu. Pogotovo ako je mleko još malo ugrejano, onda to ima dodatni ublažujući efekat na nervni sistem. Prema tome, i to je također, za dobro održavanje šećera u krvi, opet je pred spavanje neki put se savjetuje složeni ugljeni hidrati, znači integralni krekeri sa jogurtom ili mekinje sa jogurtom kod osoba koje imaju obstipaciju, dakle to je potrebno uzeti pre spavanja. Ali kažem, sve je to potpuno individualno i najbolje za takve već detalje obratite se u savjetovalište gde će svaki pojedinac da dobije program dizajniran za njega. Kada ste pomenuli mleko, mnogi također su u dilemi i sve više nekako odbacuju te proizvode, mleko i mlečne proizvode. Da li mleko i mlečni proizvodi su neophodni našem organizmu? Da li su opet to neke neistine koje se šire i puno je onih koji zaista odustaju od konzumiranja ovih proizvoda? U našem savjetovalištu gdje se pridržavamo postojeće doktrine u ishrani, u nutritivnoj terapiji, na osnovu dosadašnjih svih istraživanja koji su sprovedeni, mi nemamo nikakvog razloga da eliminišemo pogotovo celu grupu namirnica, mleko i mlečni proizvodi iz ishrane. Kako kod dece, tako i kod odraslih. Možemo da pričamo o tome da neko više voli jedno, više voli drugo. Možemo da pričamo o količini masnoće u sirevima masnima, ali s druge strane imamo i sireve koji imaju veoma malo masti u suvoj materiji, tako da ni to ne treba biti razlog, ne treba da bude razlog. Kada je u pitanju nepodnošenje laktoze, koje je sada jako popularno, jer, kako sam već rekla, ishrana je vrlo intrigantna i njome zaista žele i smatraju da imaju pravo da se bave svi, bilo da su stručni ili nisu stručni. Tako da nepodnošenje laktoze, koje je i inače kod odraslih ljudi prouzrokovano nedostatkom ili gašenjem funkcije enzima za razgradnju laktoze, je u našoj beloj rasi, srednjoevropskoj rasi, ekstremno retko. Znači, kod odraslih ljudi. Svega 3 do 7% odraslih ljudi zaista u odraslom dobu ima nefunkcionalan enzim laktazu koji je uključen u metabolizam laktoze. Svi drugi apsolutno bez problema mogu da vare mleko. Ukoliko se mleko, mislim samo na slatko mleko, potpuno izbaci iz ishrane, naravno, ljudski organizam počinje da sintetiše sve manje i manje količine toga enzima, ali sposobnost za njegovu sintezu on zadržava maltene za uvek u našoj rasi. Druga je stvar sa
azijskom rasom, afričkom rasom. To ima i svoje objašnjenje vezano za zdravlje kostiju i za količinu sunca koje su izloženi ljudi u tim geografskim područjima prosto, pa se onda vremenom selektovao tako neki genotip koji je u našem slučaju povoljan, jer nam omogućava da i u vreme kada nemamo dovoljno sunca i kada ne možemo dovoljno da aktiviramo vitamin D u našoj koži, znači neophodno izlaganje suncu da bismo mi aktivirali vitamin D u našoj koži, bez obzira koliko ga unesemo hranom, bez sunca se on neće aktivirati. Osim ako nije, naravno, unet u vidu tableta ili baš iz nekih izvora bogatih D vitaminom, džigerice ili tako nešto. No, kako sam kazala, znači, u nedostatku tih dovoljno sunčanih dana vi imate mogućnost, dakle, priroda nam je ostavila mogućnost da varimo mleko i da na taj način usvajamo kalcijum i da omogućavamo zdravlje svojim kostima čak i u uslovima kada nema dovoljno D vitamina. Znači, dosta je danas priča oko svega toga, ali objašnjenje je upravo ovako. To bi značilo da praktično i odrasla osoba koja dugo nije pila mleko ili smatra čak i da ima intoleranciju glukoze, laktoze, potpuno je sposobna da svari jednu šolju mleka, znači 200 do 250 ml, bez ikakvih tegoba. I vi, na primjer, vidite osobe koje se uzdržavaju od unosa slatkog mleka, međutim jedu sladoled bez problema mlečni, jedu šlag bez problema mlečni, ne znajući da je u tome ima laktoze, znači da je zaista intolerantna, onda bi imala problem i sa tim namirnicama. Međutim, ne, bez problema jede ovo, ali mleko ne, nikako. Prema tome, ja moram sad tu da kažem još jednu stvar, da je zamena kravljeg mleka, što takve osobe najčešće rade, sojinim mlekom ili pirinčanim mlekom ili tako nekim, potpuno nedovoljna. Zbog toga što je nama mleko pre svega izvor visokovrednih bjelančevina životinjskog porekla, toga nemate u mleku koje se dobije iz biljnih izvora, i kalcijuma kojeg također nemate ni u sojinom mleku ni u pirinčanom. Prema tome, vi ste sebe uskratili za sve ono što je korisno u mleku, a dobili ste možda nekakvo zadovoljstvo da se i dalje pije kafa s mlekom i tako dalje, a zapravo kao eto to. A da li recimo mleka sa većim procentom masnoće ili manjim? Šta je bolje, šta vi preporučujete? Kad su u pitanju, da, prvo, ni u jednoj populaciji mi ne preporučujemo potpuno obrano mleko. Potpuno obrano mleko, odnosno 0 do 0,5% masti, zapravo samo kod bolesnih ljudi, dakle, koji imaju taj poremećaj u metabolizmu lipida. Kod zdravih osoba apsolutno ne treba koristiti ta potpuno obrana mleka, iz razloga što su pokazali istraživanja jedan dosta interesantan paradoks. Da imate veću učestalost prekomerne telesne mase, odnosno predgojaznosti i gojaznosti, kod osobe koje unose mleko sa manjim procentom mlečne masti, nego kod osobe koje unose mleko sa većim procentom mlečne masti. Naravno, ne mislimo na ono celo mleko, nego na mleko od 1,5 do 2% mlečne masti. To je više nego dovoljno. Čak se ne uštedi mnogo. Uštedi se, dakle, na 100 ml nekih 7-8 kalorija za tih 0,5% mlečne masti, a sa druge strane kalcijum se prije svega nalazi u tom masnijem delu mleka, prema tome u obranu mleku unosite i manje kalcijuma. Sad ono pitanje koje interesuje uglavnom ženski pol, ali da kažemo sve više i muškarce. Kako i na koji način osloboditi se viška kilograma? Mnogi se podvrgavaju nekim samoinicijativnim dijetama koje su, opet kažemo, pročitali, čuli i tako ih koriste, primenjuju. I one koji, sa druge strane, jer imamo sijaset tih preparata koji se reklamiraju za brzo otklanjanje, topljenje masnih naslaga, koliko je zapravo sve to dobro po naš organizam, koliko je to jedan šok, da kažemo, bez konsultacije lekara.
Jer nije svaka dijeta za svakog, je li tako? Pa, najprej možemo da pričamo o efikasnosti. Sami ste kazali sijaset. Šta to znači? To znači da se svake godine izbaci bar 5-6 preparata novih i jednu, dve, tri nove dijete. Da li bi se svake godine pojavljivalo toliko novih da su one od prošle godine uspešne? Isto tako će sledeće godine, one od ove godine, da postanu bez veze i neefikasne, a javit će se novo čudo koje će, jel tako, zauvek da nas reši kilograma. To je tako otkad se ja bavim ishranom, a verovatno i mnogo, mnogo duže od toga. Tako da svake godine ista priča i svake godine se to ponavlja. Prema tome, efikasnost svega toga je vrlo dubiozna. Znate, vrlo dubiozna. Bez izmene navika vi nemate trajne rezultate. A kad kažem izmene navika, to za zdrave ljude, znate kako, nije problem. Može samo inicijativno. Ako neko ima 3 ili 4 kilograma viška, ugojio se preko zime ili tako nešto. Znači, negde do, šta ga znam, 3% svoje telesne mase ili tako nešto. 5%, nebitno. On to može bez problema za nekih mesec i po dana da reši sam, bez odlaska u savjetovalište, bez konsultovanja sa bilo kakvim izvorom, sajtom, novinama, ovamo tamo. Kako? Na koji način? Izbaciti slatkiše, izbaciti večer. Povećati fizičku aktivnost. Tačka. Matematika je takva. Izbacivanje slatkiša i izbacivanjem tog nekog viška, obroka, pred spavanje. I koliko optimalno može da se izgubi, recimo, ovaj, sad, u proseku? To je, mislim, individualno. Matematika je vrlo jednostavna. Znači, vi se izbacivanje slatkiša, pri čemu se misli na slatka gazirana pića, sve što je zaslađeno i tako dalje, alkohol takođe, vi tu otprilike uštedite nekih 400-500 kalorija dnevno. Ukoliko još izbacite taj večernji obrok i tako nešto, ili ga pomerite malo napred i to, uštedit ćete još jedno 200 kalorija. Znači, sa fizičkom aktivnošću od opet nekih 200-250 kalorija, vi ćete biti u minusu nekih 700 kalorija. 750 kalorija. To je otprilike 100 grama sala, 100 grama sala dnevno. I onda vrlo jednostavno to izračunate. To znači 3 do 3,5 kile mesečno, što znači vaših 4-5 kila će otići za ono vreme, kako sam i kazala, za nekih 6 nedelja otprilike između meseci i meseci po dana. Najjednostavnije, nećete sigurno ostati u bilo kakvom deficitu, ćete unositi sve što je zdravo i sve što je hranljivo. Šta sam kazala, treba se izbaciti slatko, gazirano i večernji obrok. Sve ostalo je dozvoljeno. I fizička aktivnost. Pa naravno. Dakle, uzimate doručak, uzimate ručak, uzimate užine, voće, povrće, vodite samo ručak. Ali ima pravila koliko količinski se to uzima? Ne. Ovo je manje... Uzimate onoliko koliko vam organizam traži, ja? Uzima se uobičajeno, sve što se ne uzima ništa slatko i ne uzima se ništa uveče. To je taj manjak. Znači, drugo ne morate da menjate. I to je, ponavljam, za zdrave osobe koje imaju 4 do 5 kila viška, dovoljno da za mesec i po dana potpuno, bez ikakvih velikih odricanja, regulišu svoju telesnu masu. Šta se još dobija time? Znači, stiču se navike. Da se ne ide sa punog stomaka u spavanje, je li tako? Ako se to zadrži, to je vrlo korisno i za mnoge druge stvari, ne samo za fizički izgled, je li tako, i broj kilograma. I s druge strane, stiče se jedna umerenost u konzumiranju slatkiša, koji su apsolutno nepotrebni. Dakle, to je jedina namirnica koja bez ikakvih posledica može da se izostavi iz ishrane. To su prosti, odnosno koncentrovani šećeri. To nam ne služi ničemu sem dobijanju energije, ukoliko nismo baš sportisti ili izloženi nekim velikim naporima. Bez toga apsolutno možemo, nećemo što osetiti. Kada je neophodno doći u savjetovalište, kod vas posaveti propisivanje vaših dijeta? U savjetovalište je potrebno doći ako imamo 10% preko nekakve poželjne telesne mase, koje se lako izračuna. Sad ti indeksi telesne mase su na moru sajtova, u svim novinama i tako dalje. Prema tome svako to može da izračuna prema svojoj visini. A šta to znači? Treba proporcionalno tako da bude visina prema težini, jel? To nam malo objasnite. U indeksu telesne mase visina i težina su u malo jednom drugčijem odnosu. Znači, indeks telesne mase ili taj body mass indeks izračunava se tako što se telesna masa podeli sa telesnom visinom u kilogramima. Telesna visina
pardon, što se telesna masa u kilogramima podeli sa telesnom visinom u metrima. Znači, bitno je izračunati telesnu visinu, podići je na kvadrat, znači u metrima, ako sam ja visoka 1,78 m, to će na kvadrat biti koliko, pa moja težina podeljeno sa to i dobije se jedan dvocifreni broj sa nekom tamo decimalom. Jako je bitno da je taj dvocifreni broj između 18,5 i 25. Znači, veći od 18,5, manji od 25. I to je normalna uhranjenost. Znači, taj body mass index, ja mislim da je to najveći broj naše javnosti, najveći deo naše javnosti zna. Ispod toga smo pothranjeni, preko toga ako nam indeks telesne mase između 25 i 30 smo predgojazni ili sa prekomernom telesnom masom, preko 30 smo gojazni, pa opet sad i to ima neke stepene. Znači ovako, ako neko ima 10% više od gornje granice svoga idealnog body mass indeksa. Znači, ako ima body mass indeks preko 25, pa tamo nešto, on treba ipak da dođe kod lekara. Druga stvar, ako ima bilo koju bolest koja je povezana sa ishranom, ako ima bilo koju ozbiljniju bolest nevezanu sa ishranom, za to je onda potrebno da se ne bi izgubilo na drugoj strani doći kod dijetoterapeuta. Šta je još važno reći što nismo pomenuli? Još jedna fizička aktivnost. Nikad dovoljno priče o neophodnosti fizičke aktivnosti. Aerobnog tipa, kada kažem to, znači mislim na plivanje, na brzi hod, na trčanje, na vožnju bicikla, na aerobik, na sportski ples, na veslanje, šta god ko voli, da li voli unutra, da li voli napolju, kako god. I kad kažem organizovano, mislim da to bude najmanje 5 puta nedeljno, što bi značilo svaki dan, da bude, dakle, tim umerenim tempom koji najviše topi masti i koji najblagotvornije deluje na metabolički status organizma, što bi značilo da puls bude negde između 65 i 75 od maksimalnoga i, naravno, da to traje jedno duže vreme. Organizam ne troši odmah mast kada se počne fizička aktivnost, već tek nakon 20 i 25 minuta. Što bi značilo da ta fizička aktivnost treba da traje 40-45 minuta aerobnog tipa. To je ono što je... Da, to je nešto na čemu i Svetska zdravstvena organizacija već podavno apeluje i akcija nastavlja na tu fizičku aktivnost, samo što mi nemamo tu naviku. A šta je opet sa onim osobama koje imaju neke zdravstvene probleme, pa ne smiju da se podvrgavaju nekakvoj, ne znam, srčani bolesnici? Šta se njima savjetuje, recimo, u smislu da li šetnja nekakva, brzi hod? Srčani bolesnici vezani su isključivo za svoga kardiologa. Znači, on će im odrediti stepen fizičke aktivnosti koji je neophodan. Ne postoje, sem zaista, onaj četvrti tip, onoj AHA klasifikaciji, ne postoji čak ni srčani bolesnik, izuzimajući te ekstreme koji neće da ima koristi od fizičke aktivnosti. Njima odgovara i plivanje, odgovara im i stezanje u vodi. Dakle, ima jako, jako, jako mnogo mogućnosti da on podigne svoju fizičku aktivnost. Znači, nema opravdanja. Svi su praktično podložni i, da kažem, sposobni za neki vid fizičke aktivnosti, neke rekreacije, ono što praktično njima najviše odgovara. Ne samo da su sposobni, nego svi imaju ogromnu korist od toga. Čovjek je napravljen da se kreće, čovjek je napravljen da koristi svoje telo, da mu mišići rade. Sve bolesti savremenog čoveka, uključujući i gojaznost, uključujući šećernu bolest, uključujući lipide, aterosklerozu, cerebrovaskularne bolesti, kardiovaskularne bolesti, apsolutno su povezane sa nedostatkom fizičke aktivnosti. Doktorka, i vaš savjet za kraj. Počinju godišnji odmori, vrućine, nadamo se da će se ovo vreme iskristalisati. Vaš savjet, šta je ono što bi trebali više da unose, da povedu računa i šta je ono što bi trebali, znači, da eliminišu, barem u ovim toplim danima? Moraju da budu hidrirani. Što znači unositi dovoljnu količinu vode, svi mi moramo da budemo hidrirani. Leto je vreme kada se čovjek pojačano znoji, pogotovo ako mu je posao ili sportska aktivnost takva da je u
prinuđen da bude fizički aktivan u najtoplijem delu dana ili u toplom delu dana, ili ako je profesionalno vezan za nošenje zaštitne opreme koje omete isparavanje znoja, on će jako mnogo gubiti tečnosti. Jako mnogo će gubiti tečnosti i praktično to je neki put dodatak od 2-2,5 litre na uobičajeni unos. Na uobičajeni unos. Mi tu u vojsci najbolje znamo i mi imamo zaista vrlo striktne norme za unos u takvim situacijama. Prema tome, o tome posebno treba voditi računa. Što se tiče ishrane, opet pridržavati se tih pravila, 10 ih ima opet na svakom sajtu, da ih ne bi sad ja ponavljala, pravilne ishrane. Koji je to sajt, šta da ukucaju naši gledaoci? Mogu da ukucaju Svetska zdravstvena, mogu da ukucaju Piramida, pravilne ishrane i tako dalje. Izaći će im nekoliko sajtova gde mogu da se informiš. I tu će dobiti adekvatne savete, praktično. Ima 10 saveta, vrlo su jednostavni, koji se odnose na pravilnu ishranu i primenljivi, razumljivi su za svakoga. Dakle, to nisu saveti za nas koji se time bavimo, nego to su saveti za zaista široku populaciju koja ne mora imati nikakvo znanje o zdravstvenim efektima ishrane, ali može bez problema da razume i da usvoji ove preporuke. Dakle, to je jedno, voda je drugo i naravno opet fizička aktivnost, nikada dosta toga. I nismo rekli da nije poželjno preskakati, jel tako, obroke. To je sigurno nešto što nije dobro, što većina čini, misli da tako može skinuti višak kilograma, pa poslije nadoknade da, recimo, sigurno doručak je najvažniji obrok, pretpostavljam, ja? Jeste. Doručak je najvažniji obrok, može se i tako gledati. Ono što se dešava kada se obrok preskoči jeste da se potroši šećer, odnosno rezerva u krvi i na taj način hipoglikemija koja tada nastaje izaziva vrlo veliku glad. Najčešće se tada poseže za slatkišima. Slatkiši jako podignu šećer, imaju visok glikemijski indeks, izluči se jako mnogo insulina. Da se razumemo, insulin je taj koji deluje aterogeno, povećana glukoza u krvi takođe deluje aterogeno i pokreće se masa još nekih metaboličkih puteva posredovana ovim promenama, koje sve u svemu dovode, između ostalog, i do otpornosti na insulin, odnosno insulinske rezistencije, koja se drugčije zove predijabetes, dakle to je uvod u šećernu bolest. Tako da preskakanje obroka pre svega loše deluje na održanje konstantnog nivoa šećera i predstavlja, možda ovako zvuči paradoksalno, ali nadam se da će bar neki vaš gledalac uspeti da razume ovo kako sam objasnila, da na kraju će dovesti do nepodnošenja, odnosno do otpornosti na insulin ili predijabeta. Doktorko, u nekoj od narednih emisija posebno ćemo govoriti o ishrani dijabetičara. Slažete se, nemamo vremena. Ostaje mi da vam se zahvalim što ste izdvojili vreme da budete gost emisije TV Medicus. Hvala što ste me pozvali.